Mnogih junaka mondijala, jedna devojčica, i to Srpkinja, zaslužuje možda da ponese i lentu kao najuspešnija. Reč je o Teodori Dinić. Koja živi gde? Moraćeš malo glasnije. Gde živiš? U Kataru. U Kataru. A reci mi, koliko imaš godina? Imam 8,5 10. februara mi je očin. O, pa evo, čestitamo ti u napred u ime naše redakcije, alo. Koju školu ideš? U Desto. To je neka internacionalna škola, jeli? Ali ima još neka devojčica iz Srbije ili si ti jedina? Ja mislim da u mojoj školi ja sam jedina. Jedina si, o, pa ti si jedinstvena, vidiš po svakom pitanju. Baš si imala sreće. Pa šta su oni rekli, da ti tamo izlaziš sa reprezentativcima Brazila, ti si rekla, ne, ja sam Srpkinja, hoću sa našima. Da. Oni su me stavili u Brazilu timu, a onda sam ja rekla da hoću da budem u Srpkinju. Da. I je se nešto bunila ta tvoja učiteljica ili? Ne, rekla je, bilo je sreće što neko hoće da bude na Srpskom timu. O, eto. Kako te nije odmah prepoznala, nego je takvu grešku napravila, baš me čudi. Ili imaš brat ili sestru? Ne. Jedinica si, o, mezimac. Znači nije mezimica. Dobro, ona ima malu tremu, da čujemo roditelje. Mama je? Ivana Dinić. Ivana, rekla si mi, ja sam vas našao preko jedne grupe, da tako kažem, XU ovde. I ti si mi rekla da sve ono što vas interesuje je neke opšte stvari, a jedina stvar koja vas ne interesuje ovde je politika. Apsolutno. Nikako nas ne interesuje. Kako se to desilo da ta profesorka napravi grešku pa nju stavi s Brazilcima? Uopšte nisu ni gledali koje su nacionalnosti deca, nego je ona kao jedna od boljih učenika odmah upala u tu grupu sa Brazilom, ali ona je dobila dovoljno je jasno rekla i otišla odmah do direktorke i tražila da bude sa našom reprezentacijom, jer ona priča srpski i volila da izađe sa našom. To je dobro kad ima dete inicijativu, nije ono. Tata se zove? Tata se zove Bojan Dinić. Bojan Dinić, Smederevac. Smederevac, da. Ali nešto mi ne ličiš na gastarbajtera, ovde Srbi nisu gastarbajteri. Na privremenom radu već 10 godina na Middle Eastu, u Dohi 8. A šta se po zanimanju? Po zanimanju je građevinski inženjer. Pa dobro, a supruga? Učiteljica. Učiteljica iz Kragujevca. A jel radiš ovde ili... Da, radim. E, bravo. Ako čuva dete. Dete u školi. Neke Filipinki i to. Znate, sreće, ovde se ide duže u školu, oni ostaju duže u školi, tako da je Ivana pokupi kad završi sa poslom i nemamo taj problem da ostaje sam. Jeste vi znali za ovaj problem, da tako kaže, koji je dete imalo, a samo ga rešilo, ili je to bilo u momentu pa ste te kasnije? Ne, u momentu, ona se snašla i ona je sama tražila, nismo mi ni potencirali na tome i kad je prišla srpskim igračima, oni su bili iznenađeni da je ona Srpkinja, govori srpski, tako da se oni malo pročaskali sa njom. A u čemu je ona bila? Nije to neka narodna nošnja ili nešto tako? Nisu mogli da prepoznaju da je... Ne, oni su je povukli, tamo su se imali istu, znate kako izlaze neci sa... Svi su bili onim plavim vesojim. Da, da, ali dobro je, to je ovako jedan veliki plus za nju, ta njena sposobnost i sigurno neka uspomena, imali neke slike, nešto sa... Pa imamo dosta slika, da, mi smo bili na utakmici, tako da smo svi, cela ekipa koja je bila, svi su snimali slike, ali imamo ovako baš dosta, to su lepe uspomene. Ne dešava se svaki dan, nju su odabrali od 80-ora, mislim, dece, pa je to išlo na FIFA, pa je FIFA odlučila 40-ora i nju je baš zapala ta utakmica. Eto, bravo. Jesi nešto pričala tamo sa našim fudbalerima? Pa da, pričali smo da na Srpsku takođe da Srbija pobedi i tako. Da. A koji je rezultat bio? Ja se nešto ne sećam. 2-0 za Brazil. 2-0 za Brazil, pa... A vidi, znaš da je tamo bio jedan tatin zemljak iz Smedereva, onaj Mitrović? Da. Znaš to? Stvarno? A jesi išla skoro u Smederevo? Pa ja sam išla na leto. Leto si bila, da.
Teodora je rođena u 29. nedelji sa 1,2 kg. I ja sam postavila to da je ona izvela naše navijače u grupu Mali Div, koja je Facebook grupa za roditelje prevremeno rođene dece. I to sam postavila da bih prosto pokazala ostalim roditeljima da u trenutku ako su zabrinuti kada što su im deca tako mala i sve je jako neizvesno pri na njihovom rođenju, da nekoliko godina nakon toga sve dijagnoze nestanu, sve bude u redu i da nema potrebe da brinu. Mali se pretvorio u velikog diva i izveo našu reprezentaciju na teren stadiona Lusail na utakmicu sa Brazilom. Se baviš nekim sportom tamo u školici ili? Pa u školi ponekad se bavim futbalom. Futbalom, stvarno? Bila sam u klubu kao futbolskom timu u mojoj školi. Dobro. Kao u mojoj školi ti jedan. E, ovoga smo se plašili jer su pored nas došli Poljaci koji su poznati da i trezni vole da pevaju. Ajde da pređemo na mamu i tatu, pošto su oni, onako da kažem, i glasniji. Ili ima ona neke ovde drugarice, bez obzira na naciju, kako provodi neko slobodno vreme? Znate, ima puno drugara. Što se tiče ljudi iz Srbije, generalno, ovde vam je velika fluktuacija, znate, vi se tamo sprijateljite s nekim i ono ostvore kontakte i ljudi moraju se vratiti kući. Mi se ne vezujemo samo za srpsko društvo, ako imamo dosta poznanika, ona se druži i sa Britancima i sa Južnoafrikancima, imamo čak dobre prijatelje i iz Hrvatske ovde. Tako je šareno, najbolji drugar je bio Grk, evo on je sad otišao posle 5 godina. Tako da je šareno, znate, nemamo, ne pravimo ni mi pitanje i nemamo nikakve prednosti. Ma da, najbolje je da si dete tako vaspitava. Mama je sigurno još više uči engleski od onoga što oni u školi imaju, a srpski... Ja sam diplomirala engleski, da, a Teja odlično govori engleski, naravno, a srpski učimo kod... Uz pomoć... Knjiga da, ili nekih naših TV programa. Pa i naših isto, da, edukativna emisija. Jesi bila na još nekoj utakmici osim Srbija-Brazil? Ne, ali ja gledam sve utakmice koje se dešavaju na TV. Ovo na World Cupu, sve gledaš na TV? Sve gledam na TV. A za koga, za koju reprezentaciju navijaš? Bravo, šta ti misliš protiv Švajcarske, ko će da pobedi, Srbija ili Švajcarska? Baci pet. Eto, imamo jedan glas za Srbiju od Teodore, koju puno pozdravljamo, želimo joj da nastavi da uživa ovde u Kataru i da se mama i tata brinu o njoj i da je što češće dovode u Srbiju. A mi vas pozdravljamo iz Dohe, iz jednog restorana gde smo uspeli malo da se sklonimo od ove gužve koju prave Meksikanci, Argentinci, ko se danas igra, Maroko ili Tunis, ni sam više ne znam. A Miloš Topalović vas pozdravlja, alo portal i alo novine iz Dohe. Ćao!